Evo prvo što ću reći da se radujem ovom susretu. Mislim da će ovo za mene biti jedan od prijatnih razgovora, uradio sam ih ovih dana dosta i bio sam u prilici da razgovaram sa uspešnim ljudima. Na kraju krajeva u Pirotu ima dosta oni koji su na svoj način ostavili dobar trag i po tome se nekako Pirot prepoznaje. Neša je kao direktor sportskog centra i Uki kao tvoj trener dostigao, ja bih rekao, vrhunac, ono što se želi, ono o čemu sanja i trener i ono o čemu sanja i direktor. Sa tvoje strane, znam, ja sam te pitao malo pre koliko si godine imao, 2006. godine, ja te dugo znam, Uroš Neša, Neša Uroš, to je za mene bilo jedno te isto i ja se radovao svakom vašem treningu, svakom vašem nastupu. Bio sam ono na Beogradskom pobedniku i nisam mogao da verujem da može sve to da bude tako naporno, ali izdržalo se. Od tada do danas ti si postao šampion, Neša uspešan privrednik, ja bih rekao, jer ovo što radi je više privreda i muka, tako da dolazite ovde, ja bih rekao, noseći neku pobedničku zastavu. Ti dolaziš iz sveta gde si mnogo toga doživao, a Neša putuje ka svetu svojim i projektima i načinom razmišljanja je do sada uradio mnogo. Moj uvod je dugačak, sad od vas očekujem da overite ovo što sam rekao. Evo Neša naravno prvi. Pa šta da kažem, jeste sve tako i kada neko pogleda sa strane ovako izgleda idilično, da uspisi rezultati, ali malo pre smo pomenuli i Karija Pešića, znači u sportu i u realnom životu je 70-80% poraza i mi smo, ja i Uroš i ceo naš klub, ja sam juče objavio jednu vest na Instagramu da smo imali ove godine 4 reprezentativca, od mog sina Nikole Đorovića u Pionirskoj, pa Golubović Lazu u juniorskoj, pa smo imali Marka Rajkovića i učestvovao na Bosfor kupu i Uroš koji je osvojio, kažem, standardni seniorski reprezentativac prvak države. Šta reći, zato ko ne zna i kako to funkcioniše za razliku od politike gde se sada više upliće moja sfera života, u sportu je sasvim drugačije i mi u sportu, ja kada sam imao malten onaj malo više dinamični raspravu na zadnjoj skupštini, to je tako jer su sportisti takvi ljudi. Kod nas u sportu ne možete kao u politici da preskočite više stepenika i odmah da postanete nešto, već morate to na terenu da pokažete, morate višegodišnjim radom, trudom da se zalažete i kad sve to imate i kad imate talent, pa ni tad vam niko ne garantuje sportski rezultat. Znači, kao pravoslav, ja sam njih učio kod Popa Miće, smo bili i na liturgijama, da to tako ide, da je taj uspeh u suštini jedan uzak, trnovit put, da ga niko ne garantuje i kad postignete neki uspeh, dobro je dobro je u sportu što niste tamo na lestvici visoko, nego već sutra da ne izgubite to od Novaka Đokovića do Uroša. Realan, surov je vrhunski sport i verujte mi, malo pre smo pričali, ova godina je bila ono što će nama obeležiti je izuzetno mukotrpna, težak rad. Sad smo imali trening, uveče imamo trening, ne znamo koji datum, sutra imamo trening i kad i trenirate imate jednog takvog Uroša i Goluba i Nikolu i sad imamo devojčice nove, niko vam ne garantuje da sutra na prvenstvu države nećete izgubiti prvo kolo, što se nama desilo posle one azerbejdžanske medalje istorijske Uroša na evropskom prvenstvu, mi to prvo prvenstvo države, mislim, karate je izuzetno masovan, izuzetno kvalitetan sport, sportski centar se na drugom polju takmiči sa drugim sportskim centrima, ja zato ono kad sam rekao, možda malo impulsivno kaže hvala, ono što nas je obeležilo da pre ulaska mog, pre direktora sportskog centra, mi smo sami sa Urošem, sa mojom suprugom koja smila, osmislila ceo koncept KEA, Uroš je bio svi karatisti, sami smo iskopali one sve rupe tamo sa mojim djacima, sami smo napravili Božićnu školu sportova i pozive evo, i svim ljudima ne samo da se uključe što više u sportski život grada. Pre nego što sam ušao da budem direktor sport centra, mi smo na svoju ruku uradili mnoge stvari zato što volimo Pirot. I Božićnu školu sportova, KEA 95 godina, jeste sve to lepo i drvored i sve to,
ali znate da onaj deo koji smo mi osmislili, mi smo mu dali namenu, znači tada je to postao mesto za rekreaciju, za šetanje, onaj dole koji je bio neokošen, otvorili smo ga vodoprivrede, ja sam teo neku i više prijeva da dobijem, tako da po tome se verovatno i razlikujemo, što volimo, gradi i radimo, to je iskreno, ne zbog nekih političkih poena, mi se ostvarujemo u sportu i tu nam je otprilike taj poligon, tu je pravo merilo, zato ono kaže, ne možete da preskočite ni jednu stepenicu, morate ići korak po korak, a i tada u vrhunskom sportu niko vam ne garantuje rezultat. Centralna tema bi je Neša Uroš, Uroš Neša, ali ću te malo kasnije tamo pri kraju naravno pitati i o radu sportskog centra, jer tvoj izraz lica na sednici Skupštine me, pošto se dobro znamo, zabrinjavao, ti si bio beo kao ova zavesa, uznemiren, i prosto sam jedva čekao da završiš govor kako bi se ovo ismirio se. Uki, meni je drago kad te tako zovem i drago mi je kad u poruci pišeš ono čeka nešto. Sećam se trenutaka kada su mi i oči zasuzile gledajući tvoje takmičenja i pišući tekstove o tebi, znam te kao malog. Interesuje me ovo šta na samom početku. Prvo što želim da kažem, to je da ništa nije slučajno u životu. Tvoj intelektualni kapacitet, tvoj odnos prema životu, tvoje ljudske vrednosti na neki način su proizvele ovo što si ti. Ja te uvek upoređujem i kažem da si ti naš Novak, jer po načinu ponašanja, po ljudskim vrednostima, po svemu onome što pleni iz tebe kao dečka, promenio se mnogo, jedino je ovaj osmeh, detinj je ostao kod tebe. Tako da, od onih godina, od one godine kada si bio mavaši, pocepao onu traku i otvorio radio čije je kum bio tvoj Ćale, pa do danas, mnogo toga si prošao. Prošao si školu, prošao si fakultet, rastao, pobeđivao, tugovao. I sad kad sumiraš sve to, kako ti izgleda taj tvoj život? Pre svega hoću da se zahvalim na lepim rečima i moram da kažem da mi uvijek zadovoljstvo dođem ovdje da pričam, zato što nekako ima neku emotivnu težinu, baš zbog tih stvari koje ste spomenuli. I moram da kažem da mi veliko zadovoljstvo što sam se našao ovdje, što sam poslednji period i pripreme za sledeću godinu sam nekako vratio bazu u Pirot, što mi mnogo znači i mislim da je to recept i možda ne neka karika koja mi nedostajala za neke još bolje rezultate. A sad odgovorim na pitanje kakav je moj život kad se, pa ne znam, kao i svakog drugog čoveka, ono, ne mogu da se gledam sve odjednom, ali jednostavno sam zadovoljan, grešio sam puno, donosio pogrešne odluke kao i svako, ali nekako uvijek sam se vodio nekom zdravom logikom i čistim srcem da treba uvijek da se da svoj neki maksimum i da budete upravo to što sam rekao čistog srca, da bi ti plodovi tog rada i svega bili dobri. Sad, da li ću biti svjetski prvak što se tiče sporta ili nekih drugih stvari, tu mnogo faktora ima i mnogo faktora utiču na to. Drago mi je što sam posvjedočio i što se tiče reprezentacije i što sam deo jednog jako lepog sistema gde su momci koje sam ja gledao 2010. na svjetskom prvenstvu kao klinac. Oni su moji dobri prijatelji, učim od njih, zajedno se borimo na tatamiju. Sad sam ja možda nekim klincima uzor i to tako ide, posvjedočio sam ja, nažalost, imali smo samo, neću ja kažem nažalost, ali imali smo ove godine jednu svetsku zlato, Joka Preković uzela, mi smo zajedno 10 godina u reprezentaciji, zajedno proživljavamo sve i to su neke stvari koje čine sport lepim. Sad, naravno da bi svi volili da je taj rezultat naš, ali svi smo se podjednako trudili i onda kad neko tu možda malo više nekih stvari se skockaju, malo više neke, da kažem, posvećenosti nekih drugih faktora su uticali da je ona zaista napravila neki rezultat koji će dovesti, evo, moja neka procena da ćemo imati olimpijsko zlato, tako da, i kažem, sve to, nije sve to jednodimenzijalno, sve to nekako drugačije i nije to samo sport i rezultati, sve, čovjek se gradi kroz to i da se vratim sad na pitanje, kad se osvrne iza toga, ja sam apsolutno zadovoljen i srećen što sam izabrao upravo taj put i što sam izabrao upravo karate, jer karate, onako, svi pričaju kao nije medijski
popularan sport, nema novca u tome, ali neke druge vrednosti se kroz ovaj sport uče, zato što je, kao što je Neša rekao, jako onako dinamičan, jako nepredvidiv. I mislim da je upravo takav je život, zato smatram da me je karate mnogo tome naučio. Ono što je karakteristika sposobnih, vrednih, uspešnih ljudi je to što život objašnjavaju na ovako jednostavan način kao ti. A pa dobro, evo, bio sam u svetskom prvenstvu, pa evo, borit ćemo se to. To su neke stvari koje su na neki način visoki cilj, ali ti si ušao u svu tu životnu borbu na jedan način potpuno spreman i tebi sad sve to izgleda lako, a iz našeg ugla je sasvim drugačije. Ali će te vratiti nazad, imao si koliko nešto, 4-5 godina, kada si razumeo da je nešto u stvari taj koji će te povesti kroz život kao tvoj drugi roditelj, ti si mu verovao i nešto je moralo se desiti odakle se baci ta klica i odakle krene. Upravo to, tu su dva faktora mnogo bitna. Roditelji koji su me odveli, njima nije bitno bilo gde ću da idem, kojim sportom ću se bavim. Ja sam generalno kao volao košarku, nisam bio sam premali za tako nešto. I onda su birali trenera, što je onako moja topla preporuka svima i mislim da je prvi trener najbitniji figur u razvoju jednog sportiste i generalno ličnosti, jer možete da imate... To se pamti kao majka i otac. Možete da imate najveći stručnjaki na svetu, ali taj neki autoritet prvi je u naročito nekom pubertetu ima veći autoritet nego roditelji. Tako da kad imate tu neku dobru figuru, mislim ne pričam to sad zato što je Neša tu, znam to. Tako da te prve stvari, te prve neke vrednosti, da se da na svakom treningu maksimum, da nema zabušavanja, da najosnovnije neke vrednosti, ako se nauče, onda posle je lako. Posle kad imate takav temelj da neke najosnovnije stvari koje nemaju veze sa tehnikom, taktikom, bilo čim što ima veze sa sportom, nego jednostavno karakterno da se neko gradi, i mislim da je to uticalo dosta na samo moj razvoj. I generalno sama sredina u kojoj sam rano od početka odrastao. Nešto, sad ću da vulgarizujem. Samo da kažem, meni je sigurno u drugom sportu, ja zovem trenera kad imam problem kućni. Da li je u sportu? Nekad stvarno su treneri, svi imamo, ja na svoju djecu sam imao nekad manje uticaja od Dimitrija, sad u košarci, pa nekad zovem tamo da im šta se dešava sa njim. Hoću da malo vulgarizujem stvari, evo u kom smislu. Uroš Mijelković je tvoj životni sportski proizvod. Ti si Uroša Mijalkovića uložio i svoju ljubav i rad i strpljenje. I ja bi sad uporedio figurativno. Sportski centar, hala, bazen. Ti si Uroše pretvoreno u materiju neki naš ponos. Nešto što je urađeno i što stoji. Ti kao ime kojim se ponosimo, kada odeš, ne znam gde, Tokio, da ne nabrajam, ti si tamo Piroćanac, uspešan Piroćanac koji nosi grb i to je nešto čemu se treba pokloniti i reći hvala. Ja to poštujem, jer znam koliko je teško biti najbolji u gradu, u ulici, a kamoli biti u svetskoj eliti. Tako da ovo što je Neša uradio, radeći sa tobom, odličan đak je i Golubović, dobri su momci, dobri su ljudi, karatisti, i kada je Neša onako uznemiren, pričao na posljednjoj sednici da je sport u stvari brana od svega ostalog i da je bazen brana i da je hala brana i ono napred brana da čuvamo decu da budu ovakvi kao što je Uki, e to je nešto, tvoj najveći uspeh i ne postoji ni reč, ni novac, ni ne znam šta da bi ti platio i zahvalio za proizvod koji si napravio, a to je Uroš Mijalković. Pa ne može, dobro, ja sam uložio tu celu generaciju, Uroš je mentalno bio najstabilniji da izdrži, imao sreću da ga zaobiđu povrede, ja sam stvarno ta generacija ko pamti Kamenovića i Marko Rajković, ja sam tu celu generaciju stvarno, mogu slobodno kažem, najviše posvetio. Ja sam i ranije pričao da koliko je strategija samog ministarstva sporta su tri stvari, znači to je masovnost,
tu smo mi postigli kroz Božićnu školu sportova, infrastrukturu kroz prekograničnu saradnju i hvala Bogu da imamo Vladana koji je na privatnom polju odličan drugi, koji ima širinu kao retko. To je velika sreća za sport. Načelnik, ja kažem, pogledajte druge gradove, da je on bio u nekom ministarstvu, vjerojatno bi već bili u Evropskoj uniji, jer Pirot se najviše približio od svih gradova. I treća stvar, ono pričam, lakše je pomeriti Sarlah, ne izgraditi halu, nego napraviti jedan ovakav vrhunski rezultat. Mi smo blizu do olimpijade, blizu smo svega. Taj vrhunski sport je izuzetno težak i to je ono što pričam, možete raditi 10, 15, 20 godine na kraju da ste stalno tu blizu i da ne finiširate. Znate šta je, kakav je Štefanik imao priču da je bacio onu torbu kada je bio promoter Božićne škole sportova, da je ostavio rvanje, da je posle 3 mjeseca na nagovor roditelja ipak nastavio trenirati i postao olimpijski prvak. Strašno je teško, stalno ste na ivici i ja kažem to je jedan i jedini recept, a mi u Pirotu stvarno možemo da se ponosimo da imamo i masovnost, jer evo mi smo sad vežbali u hodniku zatvorenog bazena gdje su, to je jedna sala, to su hodnice su pretvoreni u sale, u hali nemate termina, ono što ne znaju ljudi da smo mi posle 20 časova sve škole su naše, znači pod ingerencijom sport centra. Nema termina, svi termini su popunjeni i zaista puno djece vežbaju. Ne kažem da je idealna situacija, po meni stručni kadar i tu treba još uvijek da se edukuju treneri i može sigurno biti bolje, ali ovo što je ima Pirot priču, mislim da ovako domaćinski, da dođu djeca prosto da klizaju besplatno, da klizaju, da skijaju, da imaju nastavu u okviru nastave. Kada na času fizičko dođe da pliva, da uči tom, naše generacije su to mogli da sanjaju. Uroše, ja tu pređujem s tenisom. Recimo, Novak Đoković može da izgubi od 40. na listi, od 50. na listi, jer su razlike male i u tenisu su detalji odlučuju, jer se radi o dinamičnom sportu. U karateju to je isto. Ja se borim da Piroćancima stavim do znanja da budu svjesni da u svom gradu imaju svjetski vrednog takmičara. I onda ponekada, kada se desi da nesrećno, samo ti znaš ili Neša zna, da nesrećno zbog jednog udarca ili neke nesmotranosti izgubiš i medalju na premijer ligi i tako dalje, a svi se znate, u nekoj drugoj situaciji ti bi ga pobedio. Ovoga puta nisi pobedio. Tako da te relacije su potpuno jasne. U karateu svi koji odu na premijer ligu, svako može svakoga da pobedi. Tako da to želim da Piroćancima kažemo, jer ja sa nestrpljenjem gledam, prvo si dobio, drugo si dobio, sad gledam kako će žreb dalje, ko će ti doći, da li neko ko ti odgovara, ne odgovara i tako dalje. 2018. godina je bila igra sudbine, rekao bih, s obzirom na to da je bilo trenutaka kad si mogao da budeš prvi, ali si nažalost izgubio jer u jednom nesmotranom trenutku ili neko od sudija uradio nešto i nisi uspeo. Pa dobro, takav je sport. Jednostavno... Nisu svi sportovisti. Ne, nisu. Takav je sport generalno, sad sa nekim drugim parametrima koji tiču na recimo tu takozvanu sportsku sreću, ali definitivno postoji razlog zašto su oni koji su u vrhu konstantni najbolji. Tako da ne bih sada tražim izgovore da je sudija ili neki drugi parametar, ali definitivno nekad mora i malo sreće, treba da se poklopi. Ja sam sad tu, da kažem, u vrhu, gubim, prošla Evropska sam izgubio za bronzu, sad sam izgubio od Ukrajinca koji je vice šampion sveta u četvrtfinalu Evropskog prvenstva, bilo je 2-2, prvi poen je dobio na challenge, na nešto što je ono, moglo ni na jednu ni na drugu stranu, tako da sam jako blizu svih tih stvari, ja s druge strane jako daleko. Sad, da li ću ikad prelomiti da budem, da kažem, svetska elita što se tiče i rezultati neke konstantnosti, to mislim da je samo na meni i na nekom mom daljem radu. Ali definitivno što se tiče tih premier liga, tu je zatvoreni krug ljudi, samo 64 mogu da rade,
tu se svi znamo, bukvalno... I svako svakoga može bukvalno opameti. E, to je ta vrednost. Samo trenutak jedan odlučuje. E, u tom trenutku, ako budeš reagovao kako treba... To je nevjerovatno. To je, mislim, evo sad se desilo na svetskom prvenstvu. Radio sam sa Belorusom, koga znam jako dobro, iz mlađih kategorija se znamo. On je dobio, njemu je bio dan da je to, ja ne mogu da vam pišem, sledeće kolo je dobio svjetskog prvaka Aragu, ovog Japanca, dobio ga 6-0. Ono, a s tobom se mučio, da. I jednostavno je krenuo i onda posle je protiv Hrvata, koji je bio kasnije svjetski prvak, Hrvat, isto moj dobar prijatelj, ono, radimo svaki turnir, svaki drugi turnir, radimo zajedno, povede 3-0 i onda se samo okrene meč i ne povuče ni mene u repasaž, izgubi i on na kraju izgubi za bronzu. I jednostavno je takav sport, to je ono, potpuno ludilo ko koga može tu da dobije. Neka imena su, da kažem, konstantna i traju, ali onako, da kažem, svi mi ostali se tu borimo za u nekim stepenicama, po koncentraciji, po iskustvu, po načinu borbe, po načinu upoznavanja protivnika tokom borbe, podigao si lestvicu. Šta ti još nedostaje to? Da li možda neki trenutak nepažnje, neša u uglu, još po nešto. Šta je to što bi, čovjek ne zna, kad bi znao šta mu nedostaje, on bi bio šampion sveta svih vremena. Ali šta osjetiš u borbi? Zašto nisam? Pa to je dosta onako kompleksnije, s druge strane jednostavnije. Ja tek sad, evo 24, ulazim 25. godinu, mogu kažem da sam dovoljno zreo, da imam dovoljno mečeva za sebe, tek sad vidim koliko stvari ne znam. Tako, da. Koliko stvari ne znam i koliko stvari mogu bolje i koliko treba bolje da budu i koliko detalji neki odlučuju o tome da li ćete da pobediti ili ne, da li ćete biti za deli sekunde ispred vašeg protivnika, pošto je nama reakcija najbitnija stvar. A to su upravo neke stvari koje ispravljamo na treninzima, da li će rotacija kuka biti pola santima viša ili ne, da li ćete vi biti budni na nogama sve vreme. I onda sad tu ima toliko nekih faktora koji se spoju u jednu celinu koja se zove borba i to je dinamična stvar, toliko promenjiva, svaka borba je drugačija. Da odradite 5 mečeva sa istim borcem za redom, svaki će da bude drugačiji. Tako da nema sad onako nekih paterna, kao da kažem... A te sudije, jel te zaboli? Mislim, zabolite, naravno. Faktor sudija tu važan ili ne? Pa važan je, ali mislim... Svuda je važan. Verujem da se to vrati. I uvek, nekad, mislim, svi mi gledamo kad nas sudije pokradu i kad donesu neke odluke koje nisu dobre, ali na tim nekim svetskim turnirima te stvari su onako, da kažem, minimalizovane, ali se dešavaju, favoriti uvek vuku, imaju prednost kod sudija, ali ne gledamo neke stvari kad sudije povuče nešto, neki poen za vas, ovi niste svesni. Tako da je to izbalansirano. Neša, ja se radujemo i tugujemo, razmenjujemo poruke, čujemo se telefonom dok se ti boriš i imam utisak, a Neša je takav temperamentan kao ja, imam utisak u datom trenutku da, ne da se naljuti, već proceni, trebalo je drugačije, nešto? Pa, dobro, to trebalo je drugačije. Prvo, Uroš, moram da kažem, ide često sam na takmičenja. To je velika šteta. Takmičenja su izuzetno i finansijski skupa, jer Premier Lige otprilike snose klubovi troškovi, ne otprilike, nego mi. Jedan Japan je bio oko 250.000 dinara samo za njega da sam pošao, evo, znači, ode nam četvrtina budžeta za jedno takmičenje. Po meni glavni nedostatak kod Uroša je sistem treninga i sistem tih takmičenja. Mi puno pričamo o tome i ono, bilo bi sigurno dobro da napravimo analizu taktike. To je, mislim da smo mi tu otprilike i ne čujemo se daleko, smo ne možemo i na Viber da kažemo, ja ni znam ko će da bude sve tu. Čak i pre borbe više nije to. I po meni sistem tih slabih, ne slab, pod navodnicima sam nema slabije takmičenje u seniorskoj, nego ti mađarski turniri koji smo imali ranije, Slovenija i Italija, malo lakši, Uroš sada odmah ide na Premier Ligu u Parisu, znači to je jače od svjetskog prvenstva. Nemamo nijedan, znači po meni
3-4 test turnira bi trebalo da imamo pre toga da uroš tu formu takmičarsku podigne. Ali ajde, to sad nije pitanje za nas, mi ćemo sad, napravili smo otprilike neki plan da idemo i u Beograd sad kod Šćepe, malo u njegov klub kod selektora i gledamo sa Bugarima da se povežemo. Nema mnogo vrhunskih sportista, mislim, uopšte u Srbiji, dobro je što mi imamo, sad kad pogledate mapu sportsko Srbije, jedan Niš, jedan, ovi svi gradovi nemaju ni jednog seniorskog reprezentativca. Mi ih imamo, to je dobro, ali s druge strane izuzetno teško se organizujete u takvim uslovima kada nemate te trening mečeve. I po meni je to glavni nedostatak što imamo takve probleme. Ne možete vi sada otidete u Pariz da analizirate Pariz. Znači do Pariza 5 takmičenja, pa tamo kad odete da vidimo šta smo na ovim takmičenjima radili i tamo da kažemo radimo to, to i to. Mi sad, mislim da je to glavni problem, u svim sportovima ima toga. Druge reprezentacije se organizuju pa imaju zajedničke pripreme. Uroš je bio u Turskoj sa Turcima, mislim da je to pravi recept, zajedničke pripreme, nekoliko reprezentacija vrhunskih i onda vam ne treba ni takmičenje, onda vidite gde ste. Razmena i to rade svi, ali evo, judo i karate, ja kažem, mogu da se uporede. Malo pre sam pričao i s Draganom, ono što u tih prvih 50 na svetu su bili Majdovi, ovi naši svjetski prvaci sada, i su izgubili prve mečeve. Toliko jaka konkurencija, da stvarno puno faktora i zahteva totalni profesionalizam, mi smo ipak daleko. Malo pre nam je neko ušao na tren, Uroš me pita šta ćemo da radimo, reka Uroš je koncepcija odmah, znači morate da budete fokus, to posao. Vrhunski sport ne praša, znači to je zahteva. I nema improvizacije tu. Profesionalizam 100%, međutim ja nisam ja profesionalac, ne živimo mi od toga. Bilo bi dobro da Uroš uzme neku medalju, jer su nagrade ekstra visoke. I mi smo prošle godine ušli u onaj olimpijski program, 6 miliona smo maltene potpisali ugovor, ali posle toga dva turnira su bila loše, ispali smo, ono kad je bio ispred Novaka Đokovića. I 6 miliona izračunali su iz Ministarstva sporta, 6 miliona treba za nas, za Uroša, za naš program, kroz sistem takmičenja, pripreme svega. Nama je budžet bio 1.702.000.000. Ok, 2019. godina je stepenica ka Tokiju. Čekaju te premijer lige, kod vas je bodovanje kao u tenisu. Na svakom nastupu dobijaš bodove i na olimpijske igre u tvojoj kategoriji, koliko sam ja nešto razumeo, ide 10 najboljih. Ne, nažalost nije tako. Kako, objasni mi to. Sistem je jeziv, mislim da ne postoji teži sport za plasman, za ostvarenje norme za olimpijske igre, jer je prvi put i samo 30 muškarac i 30 žena idu iz svih kategorija, tako je. I onda su napravili sistem da poluteška i teška se spaje u jednu kategoriju, laka i polusrednja, kako se zove, se spaje u jednu kategoriju, srednja ostaje ista. I znači, ja se takmičim u poluteškoj kategoriji, s druge strane imamo tešku kategoriju i svako, ceo ciklus do 2020. se mi takmičimo u svojim kategorijama i onda se to spaja na kraju u samo jednu kategoriju iz koje idu 10. Pojeni ovih iz teške, pojeni iz poluteške, prvih. Siguran plasman imaju samo prva dvojica na svetskoj rang listi iz poluteške i teške kategorije. Za ostale 4 mesta se bore, ne znam koliko beše prvih na rang listi, imaju pravo da na jednom turniru, mislim da će biti u Parizu 2020. godine, da se izbore za ostale 4 mesta. Jedan, ja mislim da je Japanac, i mislim da je jedna ona valid karta, ne znam, ali generalno je lakše osvojiti medalju tamo nego se plasirati, to sam siguran. A da, boduju se premijer lige, boduju se evropska prvenstva, boduju se svetska prvenstva, tako da tu je ona otvorena karta, realno tu je jezivo, mislim da mislim, ajde, neću sada pričamo, da kažete Novaku Đokoviću do 2020. da budete prvi ili drugi, i on bi rekao, ok, polako. Da. Upravo, sama činjenica da pričamo o Tokiju, da pričamo o mogućnosti učešća na olimpijskim igrama, je već veliki uspeh. Tebe čeka strašna godina, sa mnogo napornih takmičenja, ali negde u glavi ćeš imati to, ja hoću, ja mogu, ja ću uraditi, međutim, sve to treba da prođe kroz jedan mukotrpan rad, kroz
veliko psihičko opterećenje kroz neki život tvoj u Beogradu, gde si često sam sa sobom, gde pokušavaš da budeš dovoljno jak i mentalno i fizički da bi uspeo, tako da ja ti se divim na onome što ti sledi. Pa, hvala, ali mislim, naporna je i ova prošla sezona je naporna i ovo što sledi je naporna. Ja nisam ni u Beogradu često, zato što sam ja nonstopno pripremam na takmičenjima. Ja ne spavam 7 dana u istom krevetu, to mi je ono, luksuz, iskreno. Tako da je to naporno i jezivo, već sam ono, u godinama kad treba da im šta ću, gde ću, kako ću dalje u životu. Sad, s druge strane, 18 godina sam u ovom sportu, hoću da izguram, da probam, da dam sve od sebe, da za tu 2020. tu ćemo imati ove godine evropsko prvenstvo, imat ćemo evropske igre i svetsko prvenstvo 2020. Znači, to su mi neki onako ciljevi, nakon toga bih iskreno ono, završio karijeru, sad, da li će to biti rezultat ili neće, to niko ne zna, ali jednostavno hoću da kad završi karijeru da pogledam sebe, ogledam i kažem dao sam sve od sebe, dao sam svoj maksimum, da li je to biti prvog države, peti u Evropi ili treći evropsku ekipu, ali meni najbitnije da znam da sam dao sve od sebe. Još jedan detalj koji je jako značajan i za tvoju porodicu i za Nešu, to je da si ti paralelno osvajajući svetove završio i fakultet sa onim videoigricama, s iskrenu pažnju svetu na tvoje intelektualne sposobnosti i poznavanje nečega što je u ovom trenutku broj jedan u svetu, tako da ću to i tu pitati. Prvo da ti čestitam na diplomiranju. I šta sad dalje, što s tog dela tiče? Pa, završio sam, fakt, da. Završio sam ti kao, evo, napisao sam domaći zadatak. Jako sam ponosan na to, zato što je to nešto što mi onako predstavlja onako veliki teret i zaista je velika obaveza i velika odgovornost. Završio sam i onako, jako sam, kažem, ponosan na sebe, pre svega zbog i smera kog sam završio. Onako, kako beše smer? Informacije, sistemi i tehnologije, znači, i generalno sam u cijelom tom IT-u i tu sebe vidim u nekoj budućnosti. Master je se očistio? Pa master sam upisao isto, evo, nadam se ću do juna to da završim. Tako da, baš što se tiče te igrice toga, ono, to je još uvek... Između dve premier lige ti položiš nekoliko ispita... Ma dobro, to je priča za sebe, jer... To samo ti znaš kako izgleda. Pa, na, zato što sam... Morate da budete malo... Čale bio pre neki dan ovde, donao nam kalendar, to je uvek dolazi grave, i malo smo razgovarali o tebi. Dakle, kako s video igricama, on još uvek ne očekuje pravu realizaciju, tvoj Čale je racionalan tip, komercijalista. Pa dobro, on generalno, da kažem, te neke starije generacije ne vide potencijal svega toga i koliko je to zapravo velika industrija i ono kad kažete video igre, stvari industrija video igara je jača od hollywoodske industrije, znači tu je ozbiljan biznis, mi to što smo napravili pomoću štapa i kanapa, ta ekipa momaka koja je to izgurala je sa mnom zajedno, to je stvarno za pohvalu i mislim da ništa toga ne bude, to je onako jako lepa referenca za neke druge stvari u životu. Ali ono što je tu onako lepa priča jeste što smo napravili iz jednog malog studija, ono, mislim da, studija. Uzdrmali ste malo tu oblast u svetu. 166 zemlje svet igra u igricu, tako da je onako globalna stvar, jako lepo, jako da. Lepo. E sad ovako, moja neka procena, dakle, karate u ovom trenutku ili Tokio ili Neša ili ti Neša kao tim, to je nešto što je tvoj. Ti si ozbiljan čovjek i postavljaš ciljeve. Pretpostavljam da je to broj jedan u ovom trenutku. Naravno, zdravlje, porodica, postaćeš ujak uskoro ili si postao. Postao si, to čestitam. Tako da vidiš, život ide od onog 2006. godine do danas, mnogo se toga dogodilo. Potom master i ovo dalje, gde ćeš, kako ćeš. Naša, evo, kad pogledaš i vratiš film nazad, ovaj tvoj proizvod, ono je dobro da kad sin nadmaši oca. Uroš je sve nas nadmašio i mi sad, deci, kad govorimo, mi kažemo, evo, da budeš kao što je Uroš Mijalković. A to treba dostići.
Pa dobro, prvo da se dogovorimo oko procenta oko te igrice, koliko će klubu pripasti. A, to ćete samo da se dogovorite. To ćemo lako ukrene. Neka samo ukrene. Ako ukrene, lako ćemo. To ja kažem, jeste Uroš, ali bilo je to, ja stalno pričam i ta cijela generacija, ja stavim Marko i on će biti pravi difovac, da se tiče, i mi stalno imamo te priče fond difo, ali dobro, Uroš je upisao to, ne, lakšim putem je krenuo, nije teo div da... ali imamo tu i Kamenović Dušana koji se bori i on je naš, znate, preuzeo firmu, imamo već tu celu generaciju, već su na, to ozbiljni ljudi, više nisu mladići i stvarno je ta atmosfera bila klubska dobra i mislim da kroz tu muku što su oni sve prošli da su tako i postali bolji ljudi, znači ne možete da im je sve široko i da postanete dobar čovjek, znači trnovit uzam put sa puno padova, sa puno više padova, ali svaki put su se digli. Sada možemo, kažem, očekivati možda kasnije u Pirotu da nas zamene na našim mjestima, sa oni malo bore više za Pirot. Luki, jedno pitanje koje će te iznenaditi. Neša ima sina malog i on me ponekad asocijativno vraća na tebe. Da li on u stvari tvoj naslednik? To zavisi samo njega. Ne sećaš se, ličiš na njega. Ličiš na njega, sav je dert. To zavisi samo njega, ali ono što ga čeka, to je onako jedan veliki i dug put. Jel odlučio da ide za tobom? Tata? Ne, pa ne znamo, znači... I ne treba da ide za mnom, on treba svoj put da gradi, svako treba svoj put da gradi. Dobro, ali ako se odluči... Jer formula nekad ne postoji, to je... Da. Nadam se će biti mnogo uspešniji od mene. Gurnuli smo ga, ne samo njega, nego ajde... Teško je, imali smo Uroš, moj bio u uglu na Balkanskom, znači ova godina on je imao prvenstvo uže Srbije, prodao Sloveniju, pa prvenstvo drže pa Balkansko, znači u jednom trenutku posto ga nije više htio da trenira, tako da smo imali da, problema. Deca, oni imaju svoj put, ono što je najbitnije da su ono srećni, ja sam rekao to i Uroš, i Dimitriju, i Marku, i mom Nikoli. Dok vole taj sport da treniraju, to je pre svega zadatak trenera da ih naučimo, da zavole. Ja sam bio i profesor 10 godina u školi, mladosti meni kaže, meni je najveći cilj kao profesor bio da zavole sport i da ga posle, ono, kad završe školu, kad završe karijeru, da i dalje trenira da su u tom sportu. Dragi moji drugari, ovo je bio moja životna želja tokom ove godine da vas konačno spojim zajedno i da ovde sednemo pod ovom našom zastavom i da malo popričamo o nečemu što smo do sada Neša i ja pratili. Neša te viđao povremeno. Ja sam ostavljao celo popodne da pratim ceo dan. Imaš u 9, pa imaš u 11, pa ne znam kako, ali čak sam i tvom ocu ponekada javljao jer nije znao. Dakle, Uki, da budeš zdrav. Čuvaj onoga koga voliš, čuvaj svoju porodicu, neću da ti poželim još svadbu i decu, ima vremena za to, kad se vratiš iz Tokija, Neši želim da i dalje bude tvoj drugi otac i da se zajedno s tobom raduje brojnim takmičenjima i da što više bude s tobom na takmičenjima i da bude kao i do sada rodonačelnik jednog hrama, ja sam vam malo pre rekao, i hala sportova i zatvoreni bazen, to su hramovi života, hramovi sporta gde roditelji treba da sakriju svoju decu da bi ih sačuvali. Mnogo vam hvala i meni je drago što i ti i on živite i što ste Piroćanci. Želim vam sve najbolje u nove godine. Hvala, tako je.